Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o bračnom paru Marie i Dereku Brodesu, nadam se da lepo izgovaram njihovo prezime, koji se u junu 2014. godine sele u novu kuću zajedno sa troje male dece na Bulevar 657 u Westfieldu u New Jerseyu. Kuća koju je trebalo da se usele je bila bukvalno njihova kuća iz snova, nikada nisu živjeli u takvoj kući pre, i nalazila se bukvalno u blizini kuće u kojoj je Marija odrasla sa svojim roditeljima, dakle u tom njenom rodnom mestu. I Westfield se inače smatra jednim od najsigurnijih gradova u Americi, dakle jedno onako mirno i bezbedno mesto, pogotovo za porodične ljude sa decom. Kuća koju je trebalo da se usele, koju su sređivali i polako su useljavali, je, kao što sam rekao, bila njihova kuća iz snova i bila je dosta velika. Imala je čak 6 spavaćih soba, tako da vam je jasno koliko je ta kuća velika. I platili su je čak 1,3 miliona dolara. 3 dana nakon što su kupili ovu kuću, nakon što je zvanično bila njihova, iako se još uvijek nisu potpuno uselili unutra, iako nisu uneli sve svoje stvari, njima je stiglo anonimno pismo na kućnu adresu. I ta osoba koja je poslala to pismo je znala bukvalno sve informacije o Mariji i Dereku. Znala je da su oni vlasnici te kuće i još neke informacije o njima, iako nije jasno odakle i kako. Prvo pismo koje je stiglo na njihovu kućnu adresu je imalo naslov za novog vlasnika. I u njemu je pisalo ovo: "Dragi novi komšija, dozvolite mi da vam poželim dobrodošlicu. Ova adresa je važna za mene i moju porodicu sada već decenijama, dok mi se bliži 110. rođendan. I ja je sada nadzirem. Moj deda je to radio 20-ih, otac 60-ih, a sada je red na mene. Znate li istoriju ove kuće? Znate li šta leži u zidovima Bulevara 657? Zašto ste ovde? Saznaću." On je dalje pisao da je krenuo da nadgleda njihovu kuću još pre par dana i napisao ovo: "Vidim da ćete uništiti izgled kuće, a izgled kuće treba da ostane onakav kakav je bio. Pogrešan potez. Ne želite da učinite ovu kuću nesrećnom." U pismu se čak dotakao njihove dece i napisao je da je primetio da imaju decu, da mu se čini da je u pitanju troje dece, pa ih je pitao da li su napunili kuću mladom krvlju i pitao ih je da li im je prethodna kuća bila toliko mala da nisu mogli tu da čuvaju decu, da žive sa svojom decom, i također napisao da će, kada bude saznao imena njihove dece, da će ih prizvati njemu. I u pismu je također pisalo i ovo: "Ko sam ja? Stotine i stotine automobila prođe ovuda svakoga dana. Možda sam ja u jednom. Pogledajte u sve prozore koje možete odatle videti. Možda sam ja na jednom. Pogledajte u sve prolaznike, možda sam ja neko od njih." Na kraju pisma se potpisao debelim slovima pod imenom posmatrač. Nakon što su primili to prvo pismo, Marija i Derek su odlučili da kontaktiraju par od kog su kupili tu kuću, koji su pre njih bili vlasnici i koji su živjeli u toj kući. Pitali su da li su oni možda dobili tako neka pisma i oni su im odgovorili da nikada za 23 godine koliko su živjeli u toj kući ništa im se tako nije desilo, osim jedan put, i to par dana pre nego što su se odselili odatle i prodali kuću njima. Rekli su da to pismo koje su dobili nisu shvatili ozbiljno i da ga nisu ni čitali čak do kraja, i da su ih samo bacili u kantu i da nisu uopće razmišljali o tom ko im šalje to pismo i zašto. I zbog toga što se desilo, Marija i Derek su odlučili da se ne usele odmah u tu novu kuću dok ne provere o čemu se tu radi, ko im šalje ta pisma, da li u pitanju neka šala ili ne, i da li je uopće bezbedno useliti se sa malom decom unutra dok se cijela ta misterija ne reši. Tako da su useljenje u kuću, onako zvanično useljenje, dosta odlagali. Tako John i Andrea Woods, prethodni vlasnici kuće, idu zajedno sa Marijom i Derekom u policiju kako bi prijavili ta pisma koja stižu na kućnu adresu. I policija im je rekla da ne smiju da kažu nikome šta se desilo, to je da ne smije niko da čuje za to, za ta preteća pisma, pogotovo neko iz komšiluka, jer su sada bukvalno svi iz komšiluka sumnjičeni. Može bukvalno bilo ko od njih da šalje ta pisma porodici. 2 nedelje kasnije Marija i Derek se i dalje nisu selili potpuno u kuću, ali zato u sandučetu pronalaze novo pismo koje je sada u naslovu imalo njihova imena. U ovom pismu je posmatrač napisao sve detalje koje je znao njima, dakle njihova imena, imena njihove dece, nadimke njihove dece, kada su njihova deca rođena i kojim redom, bukvalno sve, sve, sve. Pismo je također naglašeno da je vidio kako njihova ćerka crta i slika, pa je postavio pitanje da li je ona jedini umetnik u ovoj porodici. Sada vam je jasno da je taj čovek, ta osoba koja je slala ta pisma, mogla sve da vidi što oni rade.
I dalje sadržaj ovog drugog pisma je bio ovo. Srećan sam što znam vaše imena i imena mlade krvi koje ste mi doveli. Ova adresa je nestrpljiva da se u njoj nastanite. Prošlo je mnogo godina od kada je mlada krv gospodarila hodnicima kuće. Jeste li već otkrili tajne koje ona krije? Dalje pisala, hoće li se mlada krv igrati u podrumu ili se plaše da uđu sami? Ja bih bio veoma uplašen da sam njihovo mesto. Daleko je od ostatka kuće. Ako sam na spratu, nikada ih nećete čuti kako vrište. Ko ima spavaće sobe koje gledaju na ulicu? Znaću čim se uselite. Pomoći će mi da znam koji u kojoj sobi. Lakše ću moći da planiram. Ok, ovo postaje bukvalno sve zivije i zivije. Nakon ovog drugog pisma, Marija i Derek definitivno odlučuju da pauziraju sa useljavanjem u kuću, dok se potpuno ne reši ova misterija i više ne dovode decu u tu kuću, nakon što je posmatrač krenuo da spomenje i njih u svojim pismima, jer su prosto bili uplašeni za svoju decu, naravno. Ponovo, nakon par nedelja, dakle, oni svi još uvijek nisu potpuno useljali u kuću jer se plaše prosto, stiže i treće pismo po redu, u kome piše gde ste vi nestali, nedostajete bulevaru 657. Policija bukvalno mjesecima ništa nije mogla da otkrije. Ko šalje ta pisma čak nisu mogli da identifikuju i otiske prstiju. Ništa. A Dereku i Mariji u tom periodu uopšte nije bilo lako. Pogotovo dok su ta jeziva petlića pisma stizala i rekli su da je Derek zbog toga patio od depresije. I da su oba imali ogromnu anksioznost, to jest napade panike. I da su imali ogromnu paranoju zbog svega što im se dešava i da su bili baš psihički loše. 6 mjeseci od kako je stiglo prvo pismo na njihovu kućnu adresu, Marija i Derek odlučuju da se uopšte i ne useljavaju u tu kuću i odlučuju da je prodaju za 1,4 miliona dolara. Prodaja naravno uopšte nije bila laka, niko nije želeo da kupi tu kuću jer je bila preskupa naravno, pa im je i zbog toga bilo jako loše jer nisu mogli nikako da prodaju kuću, ali su na kraju odlučili, kad već ne mogu da prodaju, da će je iznajmljivati ljudima. Na proleće 2016. godine, skoro 2 godine kako je stiglo prvo pismo na njihovu kućnu adresu, Derek i Marija su izdali jednoj porodici njihovu kuću, kada je stiglo još jedno pismo, dakle skoro 2 godine kasnije. Na pismo je pisalo za nevaljalog Dereka i njegovu laku ženu Mariju, pod tim laka, to je naravno bila uvreda, znate na što mislim kada kažem laka, i u pismu je pisalo ovo. Kuća je preživjela vaš planirani napad i ostala čvrsta sa svojom armijom pristalica. Bukvalno što god to značilo. Ostatak tog pisma nije u potpunosti poznat javnosti, jer je bio jako uznemirujući sadržaj, pretnje su bile gore nego ikad kao i uvrede. Samo na kraju kao valjda pisalo da je on pobedio, jer se porodica na kraju nije ni uselila u kuću, dakle kao on je pobednik. E sada, pošto Mariji i Dereku prodaju kuću uopšte nije išlo od ruke, dakle nikako nisu mogli da je prodaju. Oni su podnijeli zahtev da se ta kuća prepolovi na pola i da se naprave 2 kuće od nje, kako bi je možda lakše prodali, bar jednu od te 2 kuće ako bi je prepolovili. Ali na kraju nisu uopšte ni dobili dozvolu države za to. Mada, i nakon toga što su planirali, stiglo im je pismo od posmatrača u kome je pisalo da ni ne pokušavaju da urade to sa kućom, jer će im se nešto loše desiti ako to urade, opet im je pretio. Pitanje je samo kako je posmatrač znao za njihov plan, šta žele da urade sa kućom, kako je znao šta oni misle da urade sa tim i šta su planirali, to isto nikome nije bilo jasno. I postojalo je nekoliko sumnjičenih za ova pisma i razne teorije o tome ko bi zapravo mogao da bude posmatrač. Prvi osumnjičeni je bio njihov komšija koji je živao u kući, baš u kući pored te kuće, Michael Langford, i ta kuća koju je živao je pripadala njegovoj majci koja je kada je bila živa i kada je imala 90 godina živala zajedno sa svojom decom koji su imali svi po 50-60 godina zajedno sa majkom, što je zaista čudno, ali kao ok, neka živa ako im se živi. I porodica Langford u toj kući živi još od 60. godina prošlog veka i možda je zato u pismu pisalo da je posmatračev otac nadgledao tu kuću pre njega, tu kuću koju su kupili Marija i Derek, i da je to sada njegov posao, ako ste me razumeli. I utvrđeno da se iz te kuće bukvalno sve moglo vidjeti, svaki ugao njihove kuće, svaka prostorija sa prozora se mogla vidjeti iz te kuće u kojoj je živo Michael Langford. I što znači da je zaista imalo smisla da je možda Michael Langford posmatrač i da je on slao sva ta pisma, da je nadgledao njihovu kuću jer je sve mogao da vidi odatle i svoje kuće. Ali se dalje postavlja pitanje zašto bi to neko uradio. I policija je još nakon prvog pisma pozvala Michaela Langforda na ispitivanje, ali on je negirao da ima bilo kakve veze sa tim i da mu apsolutno nije jasno zašto baš njega povezuju sa tim pismima. Mada,
on bi iskreno bio glup da, pošto su on njega pozvali na ispitivanje nakon prvog pisma, on bi bio glup da kasnije nastavi da šalje sva ta pisma kada već policija sumnja toliko na njega, zar ne? Kasnije se zbog otisaka prstiju pretpostavljalo da je u pitanju neka žena pisala i slala ta pisma, što bi mogla da bude rođena sestra Michaela Langforda, koja je takođe živjela sa njim u toj kući pored, Abby Langford, ali na kraju ustanovljeno da to nisu njeni otisci prstiju i da ona nema nikakve veze sa tim. I policija je zapravo rekla Mariji i Dereku da nijedan član porodice Langford nema veze sa tim i da niko više od njih nije osumnjičen, da im niko nije slao ta pisma od njih i neki su čak na kraju sumnjali. To jest postojala teorija da su ova pisma zapravo pisali Marija i Derek. Dobro ste čuli, da se navodno na kraju njima nije svidela ta kuća koju su kupili i da su hteli da je prodaju tako što će napraviti čitavu dramu oko tih pisama, kao da im neko šalje preteća pisma, kako bi im država dala dozvolu da oni prodaju tu kuću, kako bi se sažalili bukvalno na njih. I zanimljivo je to da su za ovu njihovu priču, njihov slučaj, mnoga filmska studija bila zainteresovana da urade film po tome, da su tražili dozvolu od njih dvoje da se napravi film o njima, tako da su možda Marija i Derek zapravo to i želeli, malo medijske pažnje, što bi bilo zaista bolesno, ali to se na kraju nikada nije saznalo i na kraju se zapravo nikada nije saznalo ko je posmatrač i ko je slao sada preteća pisma, tako da je ovaj slučaj misterija, kako god želite, i dalje, i dan danas, nerešeno. Tako da, eto, to je bilo sve za današnji video. Pišite mi kako vam se čini ova priča i ovaj slučaj i pišite mi koje su vaše teorije, šta vi mislite ko bi mogao da bude posmatrač i ko je slao sva ova pisma. Da li mislite da su Derek i Marija zaista izmislili ovo i da su sebi slali ta pisma da bi napravili čitavu dramu ili ne? I eto, čekam vaše komentare, a mi se vidimo vrlo, vrlo brzo u novom videu. Bye!